nome do filho. Tem um lugar com dali e foi entrado por aí. Está seco. Volta por. Колко часа бе мочите? Колко не са? Па има ту едно 90 литра. Војнички, да. Ја сте рекол? Војнички, да. Ја и... Клубски, клубски колега. Анджели, Анджели. Тој е у нашој режим. Ја долазите често? Мотоклуб Анджели. Да, ја долазите често? Па долазим скоро сваки викенд и преко неделје. Neki dan dođe. Podrška vam narod. Da. A kako obezbeđujete sirovine za facu? Pa to su iz svojih sredstava. Vi? Klubski, da. Da. Bravo. Koliko je ručak? Pa, bit će tu za jedno sat vremena. I gde? Između dva i tri. I gde ručate? Pa tu ćemo, da. Gde se snađe? Vojnički. Vojnički, da. Vojnički, da. Bravo, svaka čast. Dobar dan. Da kažem srećan rad. Hvala, hvala, izvolite. Odakle ste vi? Tu smo, Toplodolci. Toplodolci? A, rođen. A gde živite? U Pirotu. U Pirotu. Kaka je vaš odjek, poruka, kad je sve upitano? Poruka, pa poruka, vidi se. Vidi se. Nema šta da pričamo. Jeste često tu? Pa uglavnom svaki dan. Svaki dan. Jel radite negde u Pirotu? Da, radimo i tu, radimo nešto, pravimo. Tu smo. I neće proći kako ste napisali? Neće. Jeste sigurni? 100%. Neće poći. U vas ili u državu? Za državu ne znam, ali u nas sigurno. Dobro. Šta ste rekli? Pa morat će država stane na našu stranu. A ja mislim da neće ni poći ne da prođe. Na opa stranu. Dobro, svaka vam čast. Ovo je materijal, a? Da, tu pripremamo.